Sunce je napokon rastiralo sive oblake i razvuklo osmijehe na lica Apatovčana, mještana pitoresknog potkalničkog mjestašca. Sretna je i simpatična Agneza Bukovčan, u ulici Lipovac na broju 1, iako previše razloga za sreću nema. Njen život u 30 kvadrata najstarije kuće u bližoj okolici, blatom zidane, sve je samo nesiguran. Trošni krov jedva je izdržao sav snijeg, a sada, kad se on otapa, sirotoj Agnezi zadaje novu glavobolju. Naime, curi na sve strane. Agneza je, iako je život nije mazio, zadovoljna. Zahvalna je susjedi Darinki i njenoj obitelji koji su joj dopustili da živi u kući u njihovu vlasništvu. Pomažu joj i ostali susjedi, dajući joj pitku vodu i pomažući u teškim trenucima. Naša sugovornica pokopala je 2 supruga, a oba joj je, navodi, uzeo prokleti karcinom. Ostao je još sin, no on sad živi u Križevcima sa suprugom. Priča nam i kako je 2 put umalo glavu izgubila kad su joj se u kuću zabili kamion i autobus. Kuća joj je, naime, na samom ćošku ulice koja se tamo sužava i tjera vozače na oprez, no ne paze svi. Agnezu ostavljamo u njenom domu kako bi dovršila ručak, u nadi da će strop izdržati još koju godinu. Svaki put dok je tak sneg kiša? Je, i dok kiša pada. A koliko je? Pa to je stara hiža. Pa ja ti sama nisam. Da. Sad sam rekla kad bi mogla nekako, kam drugama, kam, na. A kaj ovoga u općini vele? Bomo, nigdje. Da. A dobro, možda ih moramo mi neke napisati i pomoći. Ali starački dom isto Tam vam se ne ide? Nada mi se ne ide. Ali ja nemam toliko da platim. Aha. Meni se ne snaša penzija za starački dom. Koliko vam je penzija? A kaj mi je penzija? 1700 kuna. ništa. I dok kupim drva, i struju platim, i televizor platim, i nemam To je ništa. to, da. Ništa. A vam pomore kokaj? Pa, a kako kaj? Jedino kaj idem ovako leto delat ljudima, kaj si zaradim, kaj me daju i kaj ima. Počistite malo i Da. to. Da, a koliko kaj vam je 1700 kuna? Ništa. Da. Ništa. A vi nemate penziju nikako ništa? Ja nemam jedino to po tom mužu kaj No, imam no, drugo. no, no, no. On je bil poštar i to nemam drugo ništa. A di je gazdarica? Tu živi negdje. A gazdarica je gore tam kak se ide prema Pogoncu. A prema Pogancu. Da, ali mislim jako mi je dobra i... Da. Pa ne, nego pitam jel bi se dalo neke možda nabaviti da se malo krovište... Nabra vam se tu ništa. To vam se nabra ništa popraviti jer onaj cijeli kaj se onda ne sadne duli. Tu nema. Da. A je vas strah tu, pa mislim to... A pa čuj, a šta ću? A kaj bom? Da. Kam? Aj, kam, recite kam. Da. Ko ima je malo bolja hiža, pitala sam tu ova isto prazna zidana, onda oni su vam to ukazali, kako bi vam to znala reći, nekakvi jehovci, kaj bi rekla. Znate kak je? Da. Ej. Znate kaj, bar da vam krovište nekak to popravilo. Nabra, tu se namara, to bi više koštalo nek to vrijedi. No, ali vam je lepo tu. Pa lijepo mi je, Lepo mislim. je, da. Imam ljudi, su mi svi dobri, dok me ne vide, kad me nema, kad je ovako kak je sad bilo zima, i onda su došli i zvali su me mobitelom i tako. Da, lepo. Ne, ak na, kam? Kaj s čim se zabavljate, gledate televiziju? Gledam televizor i onda navek nekaj si najdem, navek nekaj. Sad kad se otkle posao, onda Kaj sa pa malo pem susadima delat. Svakomu malo i onda krompir sadit, ukapat i tako. Da, lepo. To sam dobro sretna kad imam dobro susede se. Vode nemam, tu si za danica nosim vodu za veš prati. Ovdje od suseda si nosim za kuhati i za piti. Da. Lepo kaj vam pomognu. Nek. I onda ovak sad kak je bila zima, tu je došla suseda mi, tu ova me zvala, navijek neko dođe k mene. Ova doljaka ima gustiono, Darinka ona isto dođe. Znači nije vam dosadno? Nije mi dosadno. Kad ste tu došli, koliko ste tu žili? Pa sad bude 11. godina kako sam tu. Ne. I gdje vam je najlepše bilo? Tu mi je najljepše. Najlepše? Najljepše mi je. Zato kaj ste sami ili? Ne mislim kad sam sama, ali nekak mislim tu sam bila prije, tu sam se s ljudima, znate kaj, tu sam se s ljudima prije naučila. I tu imam puno svoje familije. I od muža prvoga imam familiju. I mislim svi me priznaju. Da. Lepo. Jučer mi je bila isto tu jedna od muža rođakinja. I navek mi neko dođe. To je najstarija kuća ona Da, možda to je najstarija. I još jedna gore tam dalje je. Isto.
Eto, lepo. Valjda bu dugo zdržala još. Bomo vidi, dok je ovo, a kaj? Da, ne. Te kože se ne vre nikom.